Drugi, ćao. Evo nas u prvoj, znači prvoj, prvoj epizodi Blue Starsa. 3465 i prve nismo pojavljali. Znači sad bi trebalo da me čujete. Znači ništa, vidi, sad ću ja da ugasim ovaj facecam. Ostavite like i subscribe. I krećemo. Tre. Ajde. Evo ga. Znači idemo sada, krećemo. Igramo s Karlom. Igramo s Karlom zato što, eto, zato da ga podignem na 15. rang. He, Piper. Snimam. Evo je Nate došla. Nisam znala da snimam. Ma dobro, što ne. Kad juče nisam, sad. Ona je Colt. Da smanjim skroz do kraja. Ne, zamci sam. Ili nisam. Ene Piper. Dobro. Posle očekujte još jedan video, idemo u Epic. To je posle ovog videa. To. Još nas je troje. Piper, Colt i ja. On je ovdje, neko to znam. Ne. A njega je ribot. Otkud boss u ovom? Moj, to nisam znao. Ubit ću te, to. Na to, još dvoje, ne se showdown. O ne, ovaj lik ima 12. Ne vjerujem da može. Ne vjerujem da mi, može i podrška čekati mi pomoni, ali doći podrška. Njega juri boss, ne jaje jedno. Ne jaje jedno. Uzmi ono veliko. Nije to veliko. On mene želi da ubije. Neki juri njega ubi. Ne! Ne ubija, ne ubija. Pa, ne zavadali. Ne, ne, juri. Prva runda, dobro, drugi smo. Osim. Evo ga, 15. rank. I još 200. I, eto ga. Znam što se. Ovdje je došlo nešto sa šoku. O, 1300 imam. Da vidim. Imam ovo za 500, ali to mi je sredice. Ima je 3 ova tiketa free u shopu. Ajde, vidi. Ajde. Za džin je da uzmem, neću. Ima Mr. P, Agent P da se kupi. Ima za 29 gemovi, imam 76. Možda ću joj kupim ovo za ovo, još ima 3 dana. Možda ću joj kupim ovaj skin za Daryl, ali ne znam sam njemu što. Znači idemo sada. Znači, ja znate kako radim, dobro, prima sam podigao čisto onako na 20, ali znate kako radim, možda, možda i ne. Prvo podižu na 15 i pa postavim. Pa postavim. Znači, star power! Super moć. Ne razume se ona. Ljudi, ne verujem. Šta sam dobio, jel primu? Ne, dobro, nije mi ovaj nešto startao. E, ali sad mogu da igram Power Play. Yes, idem. Da idem sad. Gdje se gubi trofej u Power Play? Ej, da se gube, baš mi briga. Idem. Play. Da idem. A i želim da igram sa Star Powerom. Ne znam ni kakav je Star Power. El Primo! Da, ovdje svi koji imaju Star Power. Bounty. Jesam uzeo El Prima za Bounty. Ubi nekoga. Neću da izgubim. Nešto, vjerovatno se gube trofej, ali ovdje samo za Star Power. Ja moram da vama pobegnem.
Ne znam koji moj star power. Ja, možda kad, ja mislim ono kada ulti udari. Kad uradi ulti pa... Ja moram njih mati da letim sada. Showtime. Vidi se ko je najbolji. Bitch, baby. Bitch. El primo! Da, ovo je ta brzina kao speed. Ne. Nema vez. Dobro, sad sam se dosta popravili. Pa dobro je, brate. Mislim, kad, kad imam ulti, onda sam najjači. Realno. Ne, nisam stigu. Dobro, imam još 17 sekundi da pobedimo. Teško. Dobre. Ne. Kako sam glup. Ne, oni su pobedili. Čekaj da vidim da li se gube trofej ili nešto. Čekaj da vidim. Zapravo sam dobio pet nečega. Nisu to trofeji. Napišite mi šta je ovo, zašto ne znam. Vidite, imam pet. Čekaj, a da li sad ako ja imam, na primjer, sa Shelly, da li ja imam, ja imam star power ili... Hajmo da probamo. A da, znači moram da imam star power na nekom dobro. Ništa, jedino sa njim mogu sada da igram. Ali dobro, nije mi to loše. Odigrat ću još jedno ovo. Znači, imamo bounty. Uf, uf. Ste vidjeli? Znači, sta, ovi... Spike i Leo na star poweru. Mi smo malo mrtvi, da? Da, mrtvi. Dobro, mi smo pokupili onu zvezdicu sa sredine. Dođi vam da te ubijem, kad prije Leo na... Ima i ulti star power, ubijem. Malo smo mrtvi. Dobro. Uf, dobro, sad ću ja ultim. Ultijem da ih rešim. Dobro, mi vodimo za sad. Sad ću ja ultijem, skačem. Neću još, sad čekat ću da se okupe. Zašto recim? Bez veze. Čekam da je okup. Ubi ga, ubi ga. To. Dobro, mi se vodimo. Možda i pobedimo. Dobro, ovi. Dobro, ovo je Riko, dobro. Da, Riko, ne znam za vas. Naravno da nas. Zašto je Leon brže od mene? Isto i nešto healta. A i Leon i Spike sad imaju malo healta. Tam, tam, tam. Jedna čekaj. Joj, ako ne sad pobede. Shelly puci. Vidio. Što, šta? U poslednjem trenutku, brate. Koliko, zašto sam ja dobio pet? To je sad, ne, ja imam pet. Nisam ja dobio. A da, dobro, jesam. Sad imam 10. Nema veze, idemo opet. Mi je baš zanimljivo, ovo je moj. Igraću ga ja malo. Između videa, pa, pa onda u sljedećem videu. Pa onda ću, pa ću onda u sljedećem videu da... Šta sam sad htjela da kažem? Da, pa ću u sljedećem videu imati dosta više ovih kao poena zvezdice, šta su već. Singalore, Gloria!
helta. Da. Sam, kako mu je ostalo da pomogu helta? Ode, dobro, jak je, ali primam, se slepa. Dobra, Martis. Malo sam spor. Bravo. Beži. Bum! Oni sad vode. Dobro. Dobro, nije dobro. Zbrao šeli, šeli. Jubila je šeli nekoga. Da. Sad ja mogu uptijem da rašam. Šta se povlače? A vidim ja nešto sam spor. Vode nas, mnogo nas vode, ne, izgubit smo, ne. Pam, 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 pam. To je to, ne, glupost. Ali dobro, zato El Primo i Colt imaju nula. Shelly i ovaj Sandy, vrte. Dobro, ja sam dobio još 5. Ne znam koliko se dobio kad pobiješ. 10, 15, šta je? Vjerovatno 10. Mislim, ja sad imam 15 ovih. Šta ima ovdje ovo? Aha, pogledajte ovo. Čekaj, gdje je mog druga? On ima dosta trofeja, ali ja imam ovo. A ne, ovo mislim, nema nikoga da bi ko mi poznat. Eto koliko ljudi. Gde sam ja? Na samom kraju. Ja, brate mili. Ništa, nije mi to sad bitno. Znači, ljudi, eto, to je to što se tiče videa. Nadam se da ste uživali. Tačno. Pa se vidimo u sljedećem. Ćao. Ćao.